Retke su zadužbine koje možete sresti u savremeno vreme. A mi se nalazimo sada u zadužbini porodice Kostić u Petrovaradinu. Ovo je jedna lepa, velika prostrana kuća i celo domaćinstvo koje je poklonjeno Nurdoru. To je nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka. I sa nama je gospođa Ljiljana Sunajko. Vi ste? Ja sam koordinator podružnice Nurdora Novi Sad. I da kažem domaćica roditeljske kuće u kojoj se nalazimo. Šta podrazumava roditeljska kuća? Šta vi u stvari nudite? Ovo je ogroman prostor. Da. Roditeljska kuća je objekat, da kažem, institucija za smeštaj roditelja i dece obolele od malignih bolesti dok se nalaze na lečenju na Institutu za zdravstvenu zaštitu dece i omladine Vojvodine, odnosno u onom periodu lečenja kada lečenje može se sprovodi preko dnevne bolnice. U tim dece i porodica iz cele Vojvodine. Poenta priče je da oni koji nisu iz Novog Sada ne moraju da putuju svakodnevno na terapije. Vama u vašem radu pomaže i izvestan broj volontera. Da li vam je potrebno još volontera i gde mogu da se jave? Da, odlično pitanje. Imamo volontera i da kažem volonteri su stub udruženja. Nurdor dva puta godišnje organizuje edukaciju za volontere, tako da u ovom momentu pre nekih 15 dana smo imali edukaciju, nisu trenutno, nisu potrebni, ali volonteri se javljaju i uključuju stalno i na tome su jako zahvalni. A ima Boga i On sve gleda od ozgore i koliko god činite dobro, dobro će vam se i vratiti. Mi smo danas ovdje došli kod vas u posetu, jednim stvarno lepim i radosnim povodom, a to je darivanje jelke, koja će uskoro valjda i da stigne, jel tako? Novogodišnje jelke koju je dizajnirao Mladen Baron, a koju je otkupila doktorka gospođa Jana. Prvi dan je naša jelka prodana, doktorka Jana je uzela, kupila moju jelku i kao prijatelj i kao saradnik dugogodišnji. I kao mama jedne lepe, zdrave devojčice. Kao majke, kao neko koji dugi niz godina mnogima pomaže. I mi smo prosto odlučili da sav prihod od te jelke, ta sredstva budu uplaćena udruženju Nurdor u Novom Sadu za pomoć svoj deci. Čovjek treba da nauči da voli da pomaže. Ja sam teško dobila dete i znam koliko je to muka i teškoća i koliko košta to lečenje i koliko ljudi troše pare, energije, koliko su to molitve. I onda kad sam čula, znači kad mi predložio Mladen ideju da pare iz sredstava damo, znači baš u ovom kuću, ja sam bila odmah oduševljena, odmah sam htjela da dođemo tu. Plus čovjek mora da pomisli ponekad i za svoju dušu, i za svoju budućnost, i za svoju decu. Ja sam izgubila rođenog brata jako mladog i onda sam shvatila da zbog njegove duše moram da činim neka dobra. A tako sam oplemenila svoju dušu kroz cele te priče. I čovjek je jako srećan kad pomaže. Vreme darivanja je uvek sada i svakoga dana. Volite jedni druge i pomažite jedni drugima. Kad će jelka stići? Jelka se služena do 15. januara. U svima kada tako da jelke ne mogu da se preuzmu, naravno, jelka je posle njena, a sredstva ona daje, jelku će posle već to sljedeće godine verovatno dati nekom drugom i nadamo se sljedeće godine opet ovakvoj akciji. Tako je. Gospođo Ljiljana, kad jelka stigne, hoćete mi obećati da ćete fotografisati i poslati na Suzanin izbor? Naravno, sa velikim zadovoljstvom. U dogovoru sa doktorkom Janom i uz veliku zahvalnost na ovom gestu i na divnim rečima koje ste uputili svim ljudima, puno nam je srce i zaista moram reći i zahvaliti se svima, mnogobrojnim ljudima i u Novom Sadu i uopšte, koji svakodnevno u tom smislu i dolaze i javljaju se i pomažu i hvala vama beskrajno na ovim lepim rečima.